kind of marshall place. Я сама Шоплейса, данес ще му радите нещо яко занимливо у Бру Хевену. А пред него да се бацимо на видео, обавезно оставите еден велики лайк и субскрайб. И придружите се нашем Discord серверу, тамо се свакога дана дружимо, играмо Roblox и снимамо виде. И можда баш ви бъдете постали идеја екипе за снимање видеа. Хајде сада да се бацимо на видео. Кога се заврши напоран дан у Бру Хевену, само желим да се odmori. I onda vidim da je neko napao moje kraljevstvo. Molim, vreme je za osvetu. Bacam kockice kako bih dobila što više kojnica. Krećem u borbu. Niko nije jači od Maša. Ovo je bilo tako blizu. Skinite Dice Dreams preko prvog linka dole u opisu. Zatim mi se javite u komentarima i možda ćete dobiti neku specijalnu nagradu baš od mene. Prvi link dole u opisu. Što je ovo? Bebe me opet bude. Bebe, e pa danas je jedan jako lep dan za vas. Da li znate šta je danas? Mislim naravno da ne znate, previše ste mali, ali ja ću u svakom slučaju ipak da vam kažem. Danas je vaš prvi dan kako ćete otići u vrtić. Kako se osjećate povodom toga, bebe? Oh, izgleda nisu baš zadovoljne, jako puno plaču. Ultra se! Ultra se! Jeste, Maša, evo stižem, stižem. Utro se ovako, saopštila sam novu vest našim bebama. Ne, rekla sam im da će otići u vrtić i naravno bebe, nemojte da plaćete, nemojte ništa da se brinete, tamo ćete imati puno drugara, puno igračaka, puno mleka i imat ćete vaspitačicu, što je najbitnije, mi više nećemo morati toliko da se posvećujemo vama, zato što plaćete po celi dan, a ja i volim malo tišine i mira, znate. Utro se danas i sve završi u vezi vrtića. Jeste, Maša, jesam ovi sve popisali, plaćeno, ma bit će to možda sve super, zar ne? Nadam se, utar se, a ja sad moram ići do WC-a da se sredim, znaš? Ajde, Maša, mi krećemo za točno 5 minuta. Važi! Okej, vreme je da se ja sredim, aha, da uzmem malo četkicu za zube, naravno da operem ruke, sada malo da očetkam zube, naravno, aha, e da, i malo naravno i kosu da očešljam, mislim da sam sada sređena. I naravno moram da odem i do toaleta. O, što je ovo? Ma kad si ti tu došao, Spike? Prdeš, prdeš? Ultra se! Jesam, evo ja stigao, što treba? Ultra se, zašto si Spike-u dao mleko? Ako, pa ja zaboravio. Dobro, dođi ovdje u WC, hajde pogledaj, vidiš sada ima proliv. E, sada ćeš ti da ga presučeš zato što se ukakio u pelenu. E, ne mogu, prolome sam, abe ruke, vidimo se. Ha, Ultra se, ne zanima me, Ultra se, stani! Ah, nema veze, ja ću ovo rešiti. Hajde, dođi kod mene i da odemo i po tvojeg malog brata, koji tako budu smrdi. E, tako, sada možemo otići do vrtića. Nadam se da će vam tamo biti lepo, upoznat ćete i druge bebe, to je jako bitno da se družite sa drugom decom. Mi ćemo morati da sačekamo napolje, zato što ne mogu da prođem sa vama, previše ste veliki, kolica su previše velika. Ultra se! Evo, Mašu, stižem. Ajde, Ultra se, pogledaj, sve bebe su kod mene. E, nevjerovatno, bebe, ajde, upadajte. Pa Ultra se, budi miran. Ajde, Ultra se, krećemo. Ultra se, tako sam srećna što ćemo decu odvesti u vrtić. Imaće puno drugara i dobru vaspitačicu. I svi će se tamo lepo zajedno družiti. I lepo će se i hraniti. Ultra se? Jeste. Ultra se, mislim da si promašio put. Nisam, dobro. Ultra se, eno ga tamo, vrtić Ultra se. Ne, ne, ovo je neki drugi vrtić. Ali Ultra se, ono je jedini vrtić koji postoji u Bru Hevenu. Ja sam našao mnogo bolje, Mašo, veruj mi. Ultra se, sigurno sam da ne postoji bolje od onoga. Mašo, ja sam čitao na internetu sve najbolje, ovo me, svi kažu da je ovo najbolje destinacija. Ultra se, ubeđena sam da to nije istina. E, vidjet ćeš, Mašo, pa gde je taj vrtić, šta ovde? Evo, stigli smo. Ali Ultra se, o, što? Stajte, stop, izađite iz vozila. Šta vam treba, ko ste vi? E, gospodine, dobar dan. Ja sam vas zvao preko telefona u vezi beba. Evo je moja beba jedna ovde i druga. I ja sam malo prije bio platio sve regularno.
jeste. Ultra se, gde si našao ove ljude? Ne izgledaju mi pouzdano. Gde si to Ultra se pročitao? Maša, smiri se, ajmo mi došli. Aha, dobro, jeste, uđite slobodno. Ja, kako je lepo. Ultra se, da li mu je ovo prava puška? Deluje kao prava puška. To je igračka neka za bebe. Igračka za bebe? Maša, nego tamo učitelj, ja da ga vidimo. Evo, kolega, stigli su. Jesmo, jesmo. Ultra se, zašto ovaj čovjek izgleda ovako? Ne izgleda kao vaspitačica. Misliš, vaspitač ovaj mladki? Vaspitač, mislim da, u svakom slučaju ne izgleda dobro. Oho, sveže meso. Istina. Dobrodošli u kamp zlikovaca. Dajte, kako to, kamp? Kamp zlikovaca? Da li možete da nam objasnite, zar nije ovo vrtić za bebe? Da, pisalo je da je ovo vrtić najbolje u gradu, zar nemaš ablejs? Ultra se, ne znam, ja to nisam videla, gde si našao ovo? Vidi ga, vidi ga šta on kaže. Mislim, ovaj, dobro, Maša kaže da je ovo ipak vrtić. Ultra se, mislim da trebamo da pogledamo neko drugo mesto, šta kažeš na to? Pa Maša, ja već platio. Koliko se plati ovo, Ultra se? Čekaj, nema da si nekulturna. Evo, gospodine deca, ovo je djevojčica Ashley, a ovo ovde je Spike, ovaj cvizrovac koja bača na pod. Jeste, to su gospodine oni? Da, to su naše bebe. Deco, mirno! Maša, vidi, deca... Sme, Gugu Gaga. Oni sve znaju, a bebe znaju kako da kažu sve, Mašo, zar ne? Pa da, valjda, ne znam. A, slabići? Slabići? Pa mislim, dobro, ovaj, mama, mislim, Mašo, oni treba da budu slabići. Biće dobri za rošt. A? Šta? Čekaj, Mašo, staj, ovaj, gospodin, jedno jako bitno pitanje, ovaj, mislim, kada možemo mi da dođemo ovaj po decu, zar ne? Da! Tako je, nas to mnogo zanima, jer ovaj, da, da mi to, Za tri godine? Čekajte, mislim, zar nije na kraju dana? Zar nemaš a place? Da, ovo je vrtić, a? A? Aha, gospodine, na šta ciljate? Aha! Jeste, a? Znači, trebaju vam ovo de... Pa naravno da nam trebaju, pa plaćamo samo da ih čuvate, a ne da ih... Da ih dam tebi. Da, da, upravo tako. Pa dobro, dođite danas u 6. Okej, znači, to je prilike za 6 sati. Jeste, ništa, gospodine, ovaj mi se onda vidimo, zar nemaš a place? Da, vidimo se, gospodine, i imamo jako puno poverenja u vas. Za meso? Ovo je jako neki čudan humor, ali dobro, bebe! Volimo se puno, vidimo se kasnije. Tako je, tako je. Ultra se, ovi ljudi su mi malo sumnjivi, neću da te lažem. Aj, Mašo, fali, vidi kako su oni... Pa ne znam, Ultra se, ovo mi izgleda kao vojska, a ne kao vrtić za bebe. Misliš da je nešto, mislim, ovde čudno? Pa, Ultra se, mislim da je čudno i ne znam da li bih želela decu da ostavljam ovde. Mašo, ne bih znao. Ultra se, nego mislim da bi trebalo da ih stavimo u normalan vrtić, a? Kako ti to ovaj misliš? Mislim, kako? Pa, Ultra se, koliko si pod broj 1 platio ovaj vrtić? Mašo, pa bilo je samo 10.000 robuksa. 10.000 robuksa? Da li si normalan? Da li znaš koliko je to skupo? Čekaj, Ultra se, da li si ti ovde upisao decu samo zato što si mislio da je ovo jeftino? Ne, nisam. Nisam, zato što je jako dobro. Jako je dobro po čemu? Naša deca sada puzu po zemlji. Pa, mislim, jeste, ali oni tako uče da sve rade, zar ne maša plis? A ne znam, Ultra se, nije mi baš ovo sigurno. Ultra se, ma sigurno sam da je u tom drugom vrtiću mnogo jeftinije. Nije, ali da jeste, on je pun, prepun, tako da ništa. Odakle ti ta ideja, da li si proverio? Ako nisam, zvao sam, sve znam. Ha, nema veze, Ultra se, nešto meni ovde smrdi i mislim da lažeš, tako da ćemo otići do tog vrtića da proverimo. Ja, Mašo, ali ja te uveravam da je tamo sve... Ne, neće moja deca ovoliko puno sedeti ovde, zato što mi se ovaj vrtić apsolutno ne dopada, Ultra se. Mašo, vidi, pored nas, da li oni tu negde našu decu vode? Pa, možda ih vode, ne znam, da se igraju negde. Najverovatnije je to neki deo treninga, kako deta da nauči da diše vazduh u brzini, zar ne, zvuči kao... Nemam pojma, Ultra se, hajde samo požuri. Želim da ih upišem u normalan vrtić, a ne da ih držim u proljaštini i zemlji. Mislim, gledaj samo ovo. Oni uživaju najverovatnije, Mašo, šta se toliko brineš? Ne znam, Ultra se, ništa se ovo meni ne dopada i ja želim da ih upišem u ovaj prelepi normalni vrtić koji se nalazi blizu naše kuće, aha. Da li mogu ja da pričam sa ovom gospođom? Ne, Ultra se, ja ću pričati sa njom. Tako, dobro, Mašo, pa i sajde. Dobar dan, gospođa. Dobar dan, roditelji. Da li je istina da nemate mesta za nove bebe? Molim, mi uvek imamo mesta za nove mališane. Stvarno, Ultra se! Ništa.
nešto, ja ne znam ništa. Ultra se, aha, kako da ne. A možete da vam kažete koja je cena, zato što smo čuli da neki drugi vrtić u gradu naplaćuje sve ovo 10.000 robuxa i čuli smo da je kod vas dosta skuplje. Mi imamo dve bebe, dva blizanaca. Samo da vidimo. Dobro, u redu, sačekat ćemo. Ma, Maša, sigurno je milion robuxa, idemo odmah da... Aha, ultra se, kako da ne. Ultra se, tebe neko prevari, jel tako si uvek naivan i uvek moraš da nas uvališ u ogromnu nevolju. Zašto nikada ne razmišljaš glavom? Jedna beba je 1000 robuxa. 1000 robuxa dnevno ili za celi mesec? Mesečno! Ultra se, znala sam! Nije to istina, to je ono što laže najverovatnije. Ma da, ultra se, kako da ne. Znači, dve bebe, to bi bilo 2000 robuxa, zar ne? Eto, 2000 robuxa, ultra se. Ma, to je mnogo, to je... A koliko si ti beš ono bio platio? 10.000 robuxa? E, vidi, čak ima i popust, a? Ima i mali popust, da li je to popust zato što smo se prvi put učlanili ovde, to jest, mislim, dovodimo bebe ovde po prvi put. 1500 robuxa. O, to je odlična cena. Ćemo mi ispisati decu iz našeg starog vrtića i dovećemo vas ovde. Računajte na nas, tu smo kroz pola sata najviše. Okej, onda ćemo mi da krenemo. Važi ultra se. Jeste, idemo. O, samo malo, Mašu, please. O, da, naravno. Upravo sam skinula Dice Dreams preko tvojeg linka dole u opisu. Da li možda mogu da dobijem 100 robuxa? Naravno, napiši mi tvoj username. Ljudi, ako možda i vi želite 100 robuxa, skinite Dice Dreams preko mog linka dole u opisu. I obavezno mi napišite vaš username dole u komentarima. I neko od vas će dobiti robuxe. E pa Lea, dobila si 100 robuxa. OMG, hvala Mašo. Ništa, vidimo se, ćao. Pa Mašo, idemo kupiti. Ultra se, tako sam besna i ljuta na tebe, ultra se. Si, zašto da, jesam, a i ti sam znaš zašto sam toliko puno besna. Ne znam, zaista ne znam. Okej, hajde onda ultra se da te podsjetim. Prvo, nisi me pitao u koji vrtić da ih upišemo, bila sam sigura... Ne. Da, ultra se, ali sam mislila na ovaj vrtić, zato što ovaj jedini vrtić u Blue Heavenu za koji sam mislila da postoji. To je broj 1, broj 2. Pa, ovi stani, pa samo sam našla tu opciju, druge opcije nije bilo. Pa ne, lupaj gluposti, samo si mislila da ovo je jako skupo i mrzalo te da ideš luda po Blue Heavenu i da se raspitaš, nego si vam otišao tamo gde misliš da je bilo ispravno. E, pa ultra se sada se vraćao po 10, idemo da ih upišemo ovde. Mašo, imamo onda jedan mali problem. Koji problem imamo? Pa ja sam, Mašo, pa kako da ti kažem, ja sam, ništa, idem ja, čao. Šta, ultra se, šta si? Pa ništa, vidimo se. Ne, ultra se, okreni se i kaži mi. Jao, eno mi ga tamo neki prijatelj. Ultra se! Pa Mašo, ja sam potpisao ugovor da tamo bebe idu bar najmanje 3 meseca. Šta, ultra se, bez mog pitanja kako ti nije sramota? Ultra se, tako sam ljuta na tebe, ne zanima me poništiće šta je ugovor, pa makar morali da platimo neku kaznu. E pa, ultra se, ako se nešto bude dogodilo našim bebama, gotov si. Kakvi gotov, evo idem ja po njih odmah, iste sekunde. Aha, ultra se, pa naravno da idemo, hajde, brže taj gaz. Ali da li si sigurno videla si čoveka, učitelja, jako je slikovac, veliki opasan? Da, ultra se, videla sam i ako znam jednu stvar, to jeste da mi nešto tamo jako puno smrdi i ne želi da naše deca tamo ostanu duže nego što je potrebno. Dobro, to su dobri ljudi, evo mi idemo po njih i odmah. A potrebno da budu tamo, pa ni 2 minuta, eto, ultra se. Evo idemo po njih, Maša, sve smo sve. Naravno da idemo po njih, ultra se. Evo, Mašo, stižemo, samo što nismo. A, šta je ono? Ma, vatromet. Vatromet? Ma nije ono, ma kako je vatromet? Šta je pravilno tamo, ultrase? Ma, voliš Ljivu, ovo neki bađin fan, vidi, on peva. Ma, ne znam, ultrase, hej, mi moramo da prođemo i došli smo po naše bebe, vrtić je gotov za njih. Jeste? Pa, eto, sve je žena rekla za nekako. Da, upravo tako. Da li možemo da prođemo? A? Da, vidimo se u 6 uveče. Ma ako ja sada želim da uzem moje bebe, uzet ćemo ih sada i tačka. Nećete vi da nam kažete kada ćemo mi da dođemo po naše bebe, znate? Evo ga uče. Što? Hej! Naravno, možete li tek u 6 uveče? Gospodine, učitelj mi došli po bebe, mi bi da ih... Daj, čekaj, naše bebe su ostale tamo same da puze štaku upadnu u vodu i udave se. U 6, ali gospodine, mi bismo, mislim... Mi stvarno moramo da dođemo po naše bebe. Bebe rade. Šta rade? Šarovatno, nešto jako fino. E pa ništa, maš... Ništa, meni nije jasno, ultra se... Aaaa, moja beba upad u vodu, ultra se! Ima puš, uđi unutra.
Mašo, ultra se! Iđi unutra, ništa, vidimo se gospodine. Pa da već o, moj suda. Bože, ultra se, moja beba je u vodi, ultra se, gledaj! Ali vidiš šta kaže ovaj čovjek, samo moment. Šta? Vidiš šta kaže, e? Zna da pliva, ma naše bebe su se tek rodile, kako znaju da plivaju? Ali Mašo, mislim, bez razloga za brigu, sve je dobro za mene. Ultra se, ništa nije dobro, sve je katastrofalno, ultra se, moramo da smislimo plan kako da ukradamo naše bebe. Ništa, slušaj me pažljivo. Dobro, slušam. Mašo, na zadnji ulaz, tako da vreme je da se da malo veće glas, da stignemo što okay, ultra se, hajde, onda krećemo, moramo što pre da rešimo ovaj problem. Ne mogu da verujem, mislim, šta, ovo moramo da radimo stvarno da mi krademo naše bebe. Nije problem. A ovo je totalna ludost. Ko je tebi rekao da potpisuješ bilo kakav ugovor? Pa ti si mi rekla da ja to sve... A daj, Ultrase, ma Ultrase, neću te više terati ništa da radiš. Zašto ništa ne znaš da uradiš kako treba? E, Mašo, stižemo polako. Ali si spremna? Da, Ultrase, naravno sam spremna. Budi čak i brži malo, znaš? Polako, ne sme niko da nas čuje. O, da, u pravu si. Hajde, budi tih. Evo, mislim. E, tako. Šta? Kako je on znao? Kako je znao? Tako smo bili blizu. Šta kaže? Hej, hej, ti, došli smo po naše bebe. Da li možemo da ih uzmemo samo? Mašo, ima pušku. Haha, dobar pokušaj, ajde nazad odmah. Mašo, ima pušku, molim te, unutra odmah. Mrzim te, mrzim vas. E, pa neće ovo proći ovako, idem po policiju. Policija, ona spuca, ultra se, ma šta je ovo, kakva ovo ludost? Naša deca su ugrožena, nije ovo vatromet, ovo je pravo oružje i naša deca su ugrožena. Mašo, slušaj ovako, imam ja jedan... Ako je naš pucao, dakle ti deca, neće pucati u njih. Nije, to je vatromet, oni su na sajtu. Ma daj, ultra se, gluposti. E, Mašo, slušaj me ovako. Slušam te. E, slušaj plan. Ja imam plan kako ćemo da njega se otarasimo i da uđemo unutra. Dobro, slušam, kakav plan? Vidjet ćeš, Mašo, bolje ako vidiš, okej? Dobro, u redu. Mašo, vidi, ovo se samo može setiti pravi genijalac. Hajde, ultra se, slušam. E, vidi, ovako, stižemo polako, polako. Dobro. Nema nikoga? O, nema nikoga, pa ovo je super, o, ne! Lepo sam vam rekao, zadnje upozorenje. Kažem vam u 6 uveče. Pa gospodine, pa znate šta smo došli? Da, gospodine. Jedna beba tamo je pobegla, eno je beba beba. Da, eno je beba, da li vidite? Molim, nikad u životu beba nije izašla odavde, a neće ni danas. Juriš! Wow, ultra, ovo je bila jako dobra ideja. Jeste. Hajde sada samo polako, da. E, ovo je jako dobro mesto. Mašo, spremni smo, zar ne? Da, spremni smo. Polako, dođi ovde. Dobro. Polako, niko nas video nije. Okej. Mašo, ovako ovde. Dobro. Evo, Mašo, šta se sve ovde dešava i radi? Aha. Halo, bre, nosite mi šljivu u vodu da se hladi, jel je jasno? Mašo, šta je, Mašo, ovo? Ultra se, šljiva da naša deca nose šljivu. Kako su ovo gluposti tu u vodu gde mogu da se udave? Ultra se, gledaj, oni idu. Ultra se, pa ovo je kao zatvor za bebe. Ko ne stigne za 10 sekundi, 100 sklekova? Mašo, moramo da... Mašo, čekaj, deće, dođi nazad. Šta, Ultra se? Imam plan. Slušam. Dobro, slušam. Dođi ovde, brzo, brzo. Dobro. Moj znak, ideš po bebe, okej? Okay? Dobro. Ovo, Mašo, vidi, polako. Gugu Gaga! Evo ga, Gugu Gaga! O, šta je ovo? O, namio ga je! E, to je to, bebe! Ultra se! Brzo, Mašo, brzo, evo! Brzo, Ultra se, brzo, dok imamo vremena! Hajde, Ultra se! Nemamo još puno vremena, hajde! Ušao sam, hajde, brzo, Ultra se! Ne želim da nas upuca! U kako si nas samo nevolju uvalio, Ultra se! Mašo, bežimo! Hajde, Ultra se, brzo, beži, dok nije kasno, hajde! Hajde, beži, Ultra se, beži, no, beži! Ali šta da radimo, sad na Mašo, bit će jako zezno za situaciju! Pa ne znam, Ultra se, stvarno ne znam šta da radim! Ma, Mašo, sve u redu mi... O? Policija? Čuti, Mašo, dobro. Niko ništa ne zna! Ima šta ću da kaže? Gospodine policajče. Dobar dan. Dobar dan, nisam ti se izvozila. Evo, da li postoji neki problem? Nije, nema nikakvih problema. Ovo je zor, ne Mašo Place? Da, nema nikakvih problema. Imamo prijevo da je neko ukrao dve bebe. O, ne, to su naše bebe za mene. To su naše bebe, mislim, pogledajte samo koliko liče na nas. Ha, ista priča svaki put. Ali gospodine, nije, ovaj mi stvarno nije, to su naša... Evo ga, gospodine! Da, ovaj gospodin je kriv. To su oni!
kakvi mi? Kako su to gluposti? Da, oni su, oni su mi ukrali bebe, on laže, oni laže, ovo su naša deca, lično sam se ja porodila. Da? Znam, gospodine, ovi strašni ljudi su ukrali vašu decu. Ma kako su ovo gluposti? Mi strašni ljudi, mi smo ukrali njegovu decu, to jest našu, moje bebe, kako laže, verite vam gospodine, on ima neki vrtić i nešto, ulta se priča šta se dogodilo. Ja se sve ću da kažem. O? Hapsite ove monstrume, ispitat ćemo mi sve to bez brige. Ma ulta se! Pa, Mašo? Ček, on šta se dešava? Čekaj, Mašo, šta se dešava? Da. Ne znam, utra se nisam ni ja sama sigurna. Ti si onaj čovjek sa zatvorom za bebe, a ne? To je on! O, on beži, jurite ga policija, šta? Jeste, pa što ga niko ne ustavljuje na zakon? O, stani, da, hej, jurite ga! On je htjela da nam ukrade bebe, e pa utra se vidi sada je sve razjašnjeno. Mašo, jeste? Ja, šta sam ja... Hajde, mi samo da odem u kući, previše sam velika šoku i mnogo sam se istresirala, znaš? Jeste, ali čekaj, mislim, oh, sada kada je sve gotovo, pa da možda upišemo naše bebe u pravi vrtić? Da, Lutar, za to nije loša ideja. E pa, Mašo, da ih onda upišemo, zar nešta kažeš? Da, Lutar, se, hajde da ih upišemo. E pa, Mašo, idemo. Idemo, Lutar, se, jako mi je drago što ćemo ih konačno upisati u vrtić. Pa sve je sređeno. U normalan vrtić, da, Lutar, se, to moramo naglasiti. E pa, bebe, hajde, idemo, idemo, hajde. Bebe. Ultra se, hajde da upišemo naše bebe. Dobar dan! Ja? Izvinite, ali... Ali šta? Izvinite, ali sva mesta su puna. Molim!